dan, dobro dan došli u jednu, pa ne samo danas uskršnju emisiju, već ćemo celu ovu nedelju posvetiti pripremama za Uskrs. Biće tu raznih dekoracija, odlične klope, džakonija, sve tako šareno, puno cveća i jaja, farbat ćemo ih na različite načine, tako da ako nemate dovoljno ideje ili hoćete nešto sasvim novo, na pravom ste mestu, baš kao i uvek. Sada odmah zato idem iz istog razloga kod moje Marine, koja tamo čeka spremna kao zapeta puška, jer je spremila već neke uskršnje savete. A ovde nam je i Zojka. Evo nam, Zojkare, neka si nam došla i ti ovde. Malo, da, da ukrašava. Da ukrašava. Mi se radujemo u ukrašavanju. I kad je Uskrs, i kad je Božić, i kada su neki praznici, baš volimo da. Jeste, volimo, i kad je Nova godina, sve volimo. Kad god može da se ukrašava, nama se to sviđa, mi ukrašavamo. Mi nabuđimo lako do kraja. Maksimalno. Evo, za početak smo napravili ovog zeku, vidiš kako je lep. Jo, divan je. Zojkar, hoćeš sa mnom? Ajde, da vidimo ti ja zeku. Ajmo. Ti nisi zec, ali nema veze. Ne vidiš, nema ništa da se jede, nemoj da se nadaš. Znači, mi u kuhinu mislimo da ćemo da jedemo. Hrana, može. Vidite ovog zeku, je lep zeka. Zojkaro, ne sviđaju se zeka i ne može da se jede. E, idemo nazad, evo ga, ide kod Marine svoje. Znači, evo sad, ne? Sedi tu. Budi dobro. Tako. Drugi nam, prizor si hvala. Ovo, izvinite. E, sad kako da napravimo zeku? Pravimo ga od žice, bilo koje vrste. Može da bude paljena žica, može da bude pocinkovana žica. Paljena je ona tanja žica, ona se lakše savija. A i ova pocinkovana se ne savija teško. Ona paljena može bez klešta, a za ovu će vam trebati klešta, pa onda na taj način savijate. I pravimo oblik zeke sa ušima. Sad ću da ti pokažem kako smo već napravili, da ne bi ja sad savijala ovo. Evo ga, jedan savijeni zeka. Aha, ti si i uši i ceo krug. Da, znači ceo krug savijeno, da. Ovde je stegnuto, može da se stegne i ovom gafer trakom. I obavezno da naglasimo da ove ivice, naročito ako imate decu, gaferom zaštitite. Dobro. Da, dobro, naročito ako onu paljenu žicu koristite, da se ne bi deca ogrebala. Normalno, da. Ali gaferom može to lepo da se obezbedi. I kad smo napravili ovaj obruč od zekine glave, uzmemo neku cvećance, da li prirodno, da li veštačko, i ukrasimo. Kačimo ga, da, u krug. Možemo ovako, možemo na razne načine to da pričvrstimo, može i samo ovako okolo i dobijemo evo zeku kao što je ovaj naš velik. Da, mi smo ga zakačili da visi, on je baš velik i mnogo je dekorativno. Nema ko se već nije slikao ovdje. Da, pored zeke. Druga ideja za Uskrs je da napravite mala gnezda koje možete da stavite na sto ili možete da ih stavite na neko drvo, cveće, gde god želite. Nađite neke grančice i savijate ih ovako u krug. A, bukvalno pletemo, pravimo gnezdu. Da, pletete. Evo, da vam pokažem kako izgleda gotovo. Znači, treba još tu više granja da se plete. Da, puno granja i onda napravite tako jedno gnezdašće i možete da ga stavite kao dekoraciju, dodate piliće, dodate jaja, šta god želite. Evo ga, pilence. Na koga re? Da daču reži. Šta je došao? Šta je došao? Vidi, daj ga prati. Da, da, prati daču. Daču izgleda zato što imaš taj veliki fotoaparat, pa kad... Da. 100%. Da, brani na Zojčka i treba. Ona slika, Zojka. Budi lepa. Deluje, deluje. Tako. Čudno. Ali što je pored svih izabrala daču? Da. Zato što ovako stavio i ona... Da, da. Obranila se na svaka čast. Da, kamerama niti ne smetaju, a to može. Ne boli da se, a ovo još ne zna da je slika u stvari. Evo ga, gnezdo koje može da stoji na stolu, a možda mi smo ovde napravili dekoraciju za studio. Ukoliko je lepo. Da, baš je lepo. Imamo drvo i tu ćemo da stavimo, imamo tri gnezda. Evo ga i treće, samo da ga uglavimo. Uglavi, da, pazi da ne padne. I u stvari smo na jednu veliku granu stavili puno. Da. Opa. Evo ga. Stoji. Jaja, gnezda, svega. Da. Jaja. I ovdje se stavila dodatno isto. Da. Malo smo ukrasili cvijećem i eto, to je jedna dekoracija. Stavit ćemo tamo kod publike. Da. I to je lepo.
Treća stvar koju pravimo je svećnjak. E sad, ovo je Vesa napravio tako da, eto, navojna šipka. Umjesto navojne šipke možete iskoristiti onaj štapić za roštilj. To znamo. To znate šta je. Da, i umjesto ovih ovako lepo isečenih krugova možete da iskoristite isto tako da napravite od kartona debljeg. Baš tako. Da, znači nema potrebe za vesom, ali i može ako želite vam izgleda savršeno, kao ovo naše. O, kakav kompliment. Da, ovo su jaja od stiropora. Pokrvene me, vidiš. Znači, ako želite savršenstvo, onda zove da vesa. Da, jaja od stiropora koje smo probušili u sredini. I evo, tu smo ih stavili. I na navojnu šipku. I sad ćemo da zašafimo. A lepo je, stvarno. Kaže, mora da se pritisne malo. Mora da se pritisne. Evo ga. Mislim da je u redu. Ali jako lepo izgleda. Jeste. I evo je sveća. Ima jedno već gotovo s ovim većim jajima. Uskršnja postolja. Da. Još ćemo mi postolje da pravimo nešto. Da. Pravit ćemo još. Ovo je tek početak. Stvarno ćemo imati dobrih ideja ovde. Da.